Danas sam odlučio da vam ponovo govorim o lincuri, jednoj od mojih omiljenih biljaka, izuzetno, izuzetno lekovitoj biljci. I razlog zašto sam se odlučio da ponovo vam skrenem pažnju na lincuru, Genzianu luteu, je njena osobina da može da povrati čulo ukusa kod ljudi koji su ga izgubili. Ovdje voda vri, tu vodu ćemo da isključimo. Ta sposobnost lincure da se koristi za da povrati čulo, izgubljeno čulo ukusa, koristila se nekada prvenstveno kod starijih ljudi koji su s godinama gubili to čulo. Danas gubitak čula ukusa i mirisa se vezuje uglavnom za ovaj virus i pandemiju. Da li lincura utiče na to da možete da povratite čulo ukusa ukoliko ste ga izgubili zbog delovanja virusa? Moram odmah pošteno da vam kažem, nisam siguran, nemam iskustvo kao što niko nema iskustvo sa tim, ali sam sasvim siguran da lincura ne može da vam odmogne. Može samo da vam pomogne, jer to je hiljadugodišnji proveren narodni lek za jačanje organizma posle preležane bolesti. Svoje ime Genciana lutea dobila je po genciju koju je koristio čak kao lek protiv kuge. I pored toga što može da povrati čulo ukusa, može da povrati i apetit, preporučuje se rekonvalescentima, i zato sam odlučio da vam pokažem danas kako se pravi čaj od lincure. Ovo je koren lincure, ona je strogo zaštićena vrsta, ovo je dobijeno iz uzgoja. Dakle, ono što je interesantno kod pripremanja čaja od lincure je da vam treba prilično mala količina korena. Dakle, ovo je pola kafene kašičice koju stavljamo u ovaj čajnik i prelijemo ga šoljom tljučale vode. Čaj od lincure može da se priprema i na hladni način. Dakle, ista ova količina biljke se prelije šoljom hladne vode i to se ostavi da stoji negde između 6 i 8 sati. Onda se procedi, to se podeli u manje doze i pije se u toku dana. Dakle, potrebno je da čaj prelijete šoljom tljučale vode, promešate, poklopite, ostavite da stoji pola sata. Dakle, kada pripremate čaj na hladno, kako bi se reklo, onda je potrebno da čaj stoji 6 do 8 sati. Ukoliko ga prelivate ključalom vodom, treba da stoji kraće. Znači, to je negde 30 minuta, je sasvim dovoljno. Čaj od lincure nema tanine. Obično gorke biljke imaju u sebi tanine, lincura je specifična, tako da je zbog toga posebno kompatibilna za kombinovanje sa drugim lekovitim biljkama. Možete da je mešate sa hajdučkom travom, koja je ovde pored mene. Može da se meša sa travom ivom, sa kičicom, sa pelinom, dakle sa drugim gorkim biljkama, koje zapravo sve služe za jačanje organizma. Nemojte piti lincuru ukoliko imate problem sa čirom na želucu i 12-palačnom crevu. Takođe, lincura ne bi bila biljka vašeg izbora ukoliko imate povišeni krvni pritisak, dakle hipertenziju. Ali za sve druge ljude lincura je izuzetno, izuzetno blagotvorna. Ja vam predlažem da odemo malo slikom na Zlatibor, da se vratimo u leto i da vam pokažem kako lincura zapravo izgleda u prirodi. Neobično mi je drago da je ova lepotica zlatnih cvetova, žutih cvetova, lincura, ponovo osvojila zlatiborske livade. Pretilo je ozbiljno istrebljenje, jer 50. godina ljudi su masovno vadili koren ove biljke, prodavali ga kako bi se naravno prehranili, zaradili novac, ali to su radili tako bez mere da je ovoj biljci pretilo istrebljenje, odnosno uništenje. I zato je lincura strogo zaštićena vrsta i dalje je zaštićena. Međutim, ima je na planinskim obrancima i sve češće ljudi je gaje, što je odlična stvar, jer onda dobijate koren koji je na legalan način proizveden. Koren se koristi, naravno, najpoznatije po čuvenoj rakiji lincuri. Ta rakija nije gorkog ukusa. Koren lincure se dodaje u toku procesa pečenja rakije i kada se tako koristi, onda on samo da određeni ukus rakije, ali taj ukus nije gorak. A kada stavite koren lincure u rakiju, onda dobijete izuzetno, izuzetno gorku lekovito sredstvo. Čak ne mogu da kažem ni da je to nešto što može da se koristi za uživanje, ali je neverovatno učinkovito i ima veliko lekovito dejstvo. Naravno, za one koji ne vole alkohol, može da se koristi i čaj od lincure.
Taj čaj se dobija tako što se jedna kafena kašičica usitnjenog korena lincure prelije šoljom ključale vode, ostavi se da stoji 15 do 20 minuta, procedi se i pije se nezaslađeno, gorko je kao otrov, to je jedna od najgorčih supstanci poznatih čoveku i dostupnih čoveku, i to se pije, dakle, nezaslađeno pre jela. Za šta se lincura koristi? Prvenstveno ona utiče na organe za varenje, stimuliše lučanje želodačne kiseline, preporučuje se ljudima koji imaju taj hipoaceditativni gastritis, dakle gastritis izazvan manjkom želodačne kiseline. Posebno se preporučuje ovde na Zlatiboru, na Tari, na Goli, u zapadnoj Srbiji, ljudima koji se oporavljaju od teške bolesti, dakle rekonvalescentima. Znači, biljka se zove na latinskom Genciana lutea po ilirskom kralju Genciju, koji je smatrao da je ona lek za kugu. Inače, na ovim prostorima su nekada živeli Iliri, odnosno ilirsko pleme Autarijati, po kojima planina Tara dobila ime. Ali i danas ljudi koji žive na ovim planinskim selima obavezno imaju u kući koren lincure i koriste, kažem, za oporavljanje, za popravljanje apetita kod onih koji ne mogu da jedu. Čak se koristi, posebno se preporučuje ljudima koji su izgubili čulo ukusa. To se dešava starijim ljudima, lincura može da im pomogne. Preporučuje čak i kod anoreksije i sličnih oboljenja, i u tu svrhu ja bih koren lincure pomešao sa kantarionom, matičnjakom i valerijanom. Ako se pomeša sa matičnjakom i nanom, lincura je dobar lek za poremećaj rada štitne žlezde, a kažu da ona rakija u kojoj se stavi koren lincure, on stoji, dakle, neko vreme, potrebno je, mislim, 2 nedelje, minimum, onda se to procedi, pije se po jedna rakijska čašica 3 puta na dan, da je to dobar lek za poboljšanje cirkulacije i protiv proširenih vena. Dakle, ovo je lincura, naša planinska lepotica. Jako je važno, vrlo slična otrovna biljka, vrlo sličnog lista, čemerika, raste takođe po ovim planinskim livadama, pa je potrebna pažnja. I možda je najbolje i najsigurnije lincuru vaditi dok cveta, jer kada cveta onda nema šanse da pomešate te dve biljke. Ovo ima divne, zlatne, žute cvetove, dok čemerika ima bele cvetove. Znači, dakle, izgledaju potpuno drugačije, ali listovi su im slični i ukoliko se vadi koren u jesen, onda može da dođe do zabune, tako da je potreban dodatni oprez. Videli ste kako lincura izgleda u svom prirodnom staništu na Zlatiboru. Ova pored koje sam stajao raste divlja. Možda ste primetili na snimku iza mene da zapravo vidite mnogo tih žutih cvetova. To je zapravo plantaža, uslovno rečeno, lincure. Dakle, tu se lincura gaji da bismo mi danas mogli da koristimo njen koren, ali u pitanju strogo zaštićena vrsta. Prošlo je pola sata i mi ćemo sada da procedimo i popijemo ovaj čaj. Ono što je jako važno, kada je lincura u pitanju, već sam nekoliko puta naglasio da je u pitanju vrlo gorka biljka, ali bez obzira što je gorka, ne bi trebalo da se zaslađuje i nećete ništa postići tim da je zasladite, dobijete još gori ukus, jer je to nekako, ta gorčina se sve vreme, sve prisutna je, ali onda imate i taj otužni ukus slatkog, tako da pritrpite se i koristite lincuru, pite čaj od lincure bez šećera. Ono što je izuzetno važno je da čaj od lincure treba piti pola sata ili čak sat vremena pre jela. To je jako važno, jer na taj način ona deluje na naš digestivni trakt i pomaže nam da se osjećamo bolje. Naravno, ovo isto važi i za ljude koji lincuru koriste da bi povratili izgubljeno čulo ukusa. Da, gorka je nevjerovatno. Ono što je zanimljivo je da čuvena rakija lincura, koja može da se kupi u slobodnoj prodaji, nije gorkog ukusa, zato što se za pripremanje te rakije koristi koren lincure koji se stavlja u rakiju, onda se ona prepeče. Dakle, u procesu destilacije se dodaje lincura, onda se gorčina gubi. Ukoliko, naravno, stavite koren lincure u rakiju i dobijete rakiju sa lincurom, a ne od lincure, onda dobijate, naravno, gorak ukus. I ta rakija je takođe zapravo tinktura, vrlo lekovita i možete da koristite u istu svrhu kao ovaj čaj. Naravno, ukoliko imate problem sa jetrom, mnogo je bolje da koristite čaj nego što koristite rakiju. Lincura može da se stavlja u vino i da se dobija gorko vino za jačanje celokupnog organizma. Ja se nadam da ćete
koristiti lincuru i da će vam lincura pomoći. Ja se nadam da ćete nastaviti da pratite kanal Snaga bilja, a u komentarima ispod ovog ili bilo kog drugog videa na mom kanalu želim da čujem vaše predloge, sugestije, ono teme o kojima bih vole, u kojima biste voleli da govorim na kanalu Snaga bilja ili ljude koje biste voleli da ugostim na mom kanalu. Borite se prirodom.